Ništa bez komunalca. Ja sam u nekoliko navrata objavljivo da je stadion bio u neredu, to ste videli, pa su onda bili članovi komisije, pa je napravljen spisak želja, a za druge strane neki tu od birokratije su govorili kako su superligaški uslovi, treba putuj malo po zemlji pa da vidi. I evo došao je komunalac da koliko toliko uradi, da u nedelju u jednoj pristojnoj atmosferi, u subotu, da u subotu gledamo u pristojnoj atmosferi utakmicu. U ime Piroćanaca hvala vam i za ovaj korak. Pa dobro, to je otprilike posao koji radimo svake godine, dakle pre početka sezone se radi detaljno sređivanje. Ali ovo trebalo ranije da se radi, ako se radi da vas zovu iz Radničkog i da kažu... Pa dobro, i da nas zovu i da nas ne zovu, mi bi to uradili svakako, nebitno da li na poziv ili ne. Ali smo imali puno naših obaveza u našim parkovima i na održavanju zelenila u gradu, a ujedno smo i čekali da prođe ta komisija za prijem stadiona, da vidimo šta će oni naložiti, da tačno znamo šta radimo. I evo smo sada ovde od ponedeljka ili kad već, od petka. Ajde samo ovo da vas pitam, kad je komisija bila i otišla, i onda je napravljen spisak šta sve treba da uradite. Da, pa sve će to uraditi. Koliko ima stavke u spisku? Ja mislim da je 18. 18 stavke. Od toga da za 18. Komunalac koliko? Pa, šta dobro, piše, kako je formulisano? Skoro sve. Kako je formulisano? Ne valja to, ne valja to, uraditi to? Nije, pa nije, ne valja, valja. Znači, treba uraditi to popraviti. Da. To, dobro, i vi ste krenuli. Nešto treba armada, obezbeđenje, da uradi neke evakuacione puteve, neke strelice, pravce kretanja, ne znam kada će oni to. Ali to će sve biti, to nije problem. Bitno je da se sve može da otkloni, trebamo postaviti zastave, to ćemo raditi verovatno sutra ili preko sutra, zastave su stigle, dakle mora zastava Srbije, zastava Fudbalskog saveza i mi stavljamo i zastavu grada Pirota, tako da će na jarbolima to verovatno biti sutra ili preko sutra. Boćemo eto da i ovu tribinu malo sredimo, da ta sedišta koja su stara da izbacimo, da ova malo prefarbamo, da ih osvežimo, da bar malo na oko deluju bolje. Tu je onaj stari problem sa onim betonom koji ispucao pa prokišnjava, prolazi voda dole u svlačionici, tako da ćemo i tu raditi... I svlačionice prokišnjavaju? Da, novo, pa ovde sa tribine, tako da ćemo tu raditi neku novu košuljicu, neku novu zaštitu od vode, od te poplave, od plavljenja. I danas je sreda, jel, do petka ćemo sve to završiti. Tako da će stadion za subotu biti ovako, baš lep. Sređuju se ovi prostori, atletska staza, pa sve bilo to bilo u korov. Da, pa ono korova, tako da će, evo sad ćete snimiti, to se već radi, to će već danas verovatno biti završeno. Problem koji imamo, i to je važno, to je važnije možda od svega ovoga, je problem sa travom, sa terenom, nemamo ovde vodu za zalivanje. Vidim tu, baruština se napravila. Pa mi dolazimo i u cisternama utačemo u tu celu, punimo taj podzemni bazen, pa crpemo i tako dalje. Dakle, imamo problem. Drugo, ljudi će u subotu doći na utakmicu, evo da im odmah kažem da će malo videti žute fleke na stadionu. Sad kosite na niž. Krenuli smo na zahtev treneri i futbalera da kosimo dosta nisko, dakle na nekih 2 cm, pa smo ušli malo dole u taj žuti sloj. To pa se to obnovi samo. Da, to će se obnoviti. Nije to da tu nema trave, dakle teren je okej, ali to malo za oko deluje onako žuto. To će se vratiti i malo, kažem, zbog tih velikih temperatura, sad nam ide još gori period, 7 dana velike vrućine, a mi imamo manjak vode, treba malo više zalivanja. Tu su nam saradnici iz Instituta za zaštitu bilja iz Beograda, pa će nam i oni dati neke preparate. Tako da je meni to važnije, taj teren, ovo ćemo počistiti, srediti, to je sve u redu. Unutra smo nešto radili u svlačionicama, još nešto će se menjati, neke neonke, neka svetla, tuševi, to će se sve doraditi. Onaj vešeraj bi trebalo se okreći konačno, propao je skroz. Koji? Vešeraj tamo gde peru. Pa dobro, da, i ono želimo da sklonimo, onaj vešeraj. A WC? Toaleti? WC će se prekrečiti, popravit će se tu, ima neke fale, negde venčine. Čistili ste tamo i na pomoćnom terenu i ovde
ogradu. Da, da, sve će to biti, biti kako treba, tu smo već, kažem, nekoliko dana, bit ćemo i do petka svaki dan ako treba, malo delimo radnike, neki su u parkovima na zalivanje. Pa vidimo, ovdje ima sigurno 30-40 radnika. Pa 40 sigurno ne, ali 20, možda čak i 30 u nekom trenutku ima. Znači, mi smo vezani za naše poslove, za naše parkove i zelenilo, pa otprilike nekako da kažem, ajde krademo radnike, pa kad imamo prostora, ali već kažem vam, dolazi ta vrućina i morat ćemo da intenzivno zalivamo i naše zelene površine u gradu, ali završit ćemo. To je, ja ne znam, moram da kažem da se to da je urađeno zahvaljujući vama. Vi ste bili po velikim stadionima, ono nisu novinarske lože, ono su samo pultovi za novinare, pa sam vas pitao, pa dobro, je li moguće da se nešto ogradi, jeste, da nemamo kontakt sa gledocima, da se ne čuje sve i svašta. Dobro, to jeste ovaj, mala improvizacija, ali... Ne znam šta su rekli članovi komisije za ovo gore. Nego što je bilo, a dalje će se raditi nešto drugo, ne znam, i... Ipak su stadioni vlasništvo sportskog centra i neko... Nema treba, telefon, nema internet, da, ali to neće valja komunala zaraditi. Pa mislim da će to trebati da se uvede čak i optički kabal, koliko sam ja razumeo, tri kamere zvanične snimaju svaku utakmicu, sve će to biti na nekom portalu, pa možete gledati svaku utakmicu, ne samo radnički Pirot, možete ukucati da gledate bilo koji kabel. Da, to je obaveza prvi lik. Bečaj kabel, recimo, od juče, odnosno od prekjuče, tako da se menjaju i sama njihova pravila, tako da se sve to morati da ima. Mi taj deo ne radimo, da li će to biti baš za ovu utakmicu, ne znam, to zna sekretar. Tamo vam posle i to da radite. Mi radimo naš deo, još trebamo i prefarbati ove, ovu vratnicu, kako je zovu naši prijatelji. Da, da, ovo komunalac. Okvir gola, da bolje vide gol, možda damo neki. Aha, dobro, zbog čega je prefarbano ono tamo komunalac? Ne, to je samo izgledalo, to ćemo isto da stavimo. I to je to, oni u subotu pobede, a mi ćemo svoje odraditi. Mi ćemo da radimo za njih, a oni neka daju golove.